Kaža si. Aha, kaj je. Došli smo do ovog kritičnog dijela. Da. Poštovani gledatelji, prošli put smo Stankić i ja igrali ovu super sport, sportska kladionica, super sport. Evo, igrali smo i, da. I ja sam tebe slušao. Da. I znaš kaj smo dobili? Kaj? 180.000 maraka. Smo dobili, tako da znaš, jesmo i sve smo pogotke imali jebote. Stankić, između nas, da niko ne čuje, ševa, da. Daj, stavi ruke na uha, molim. Ne. Dobili smo. Stavi ruke na uha, neću da to čuješ. Ja smo dobili, kurac, pis matren. Pa ne, ja ševa, govorim o tore. Nisi čuo. Kaj smo dobili? Ne znaš. Rio, kaj? Stanke, slušaj, ovo je sad ozbiljno. Pokušali smo lovu, jedan put. Okay. Ma, koga je? Ajmo sad, pa nije to mala lova, ti smo dali prošli put. Nemo jeba, Stanke, s kaj se sad praviš bez veze? Niš. Priznaj, pokušali smo i gotovo. Nisam ti ja rekao, nego sam ja tebe slušao. Ma ti si mi rekao. Nisam ti ja rekao. E sad ćemo slušati ševu, mog ministra, koji, kao što vidiš, je mudar čovjek. Ševa, reci ovako, ovo ispunjava. Dijelimo nama 50-50, a tebi ševa kao stani. Može? Nema... A? Jel može? Kaj je ovo? Evo, igraju... Torinom... Amadora, Maja... Ma ti vidiš Torino jebote. Amadora. Amadora, da. A ovo? Rio Ave. Da. Rio Ave, Amadora. Šta ti misliš koji će biti rezultat? Ko će pobijediti? 0-0. Dobro, piši. Sanke, slušaj ga, kroz njega Bog govori. A kje ovo prvo govore? Rio Ave Amadora. Koliko si rekao? Da. 0-0. Slušaj, kroz njega Bog se objavio. Dobro. 0-0. Evo ti 0. 0. Da je Bog, da... Bog. Čekaj, jel mi ovaj... Pa da, mi dobro znamo Rio Ave i Amadoru, pa da. Maja... To će biti 0-0, jel še ovo? Ali Francuz, ako jesu Francuzi, u pismu od... Ma kak mogu biti Francuzi kad se zovu Rio Ave? Ne, ali gledam... Brazil neki, kurac. Dobro, Brazil je... Jesu oni zebani u pismu od... Pa zato Ševa zna, Ševa. Ševa, molim te. Maja... Espanjola. Espanjola, a? Kak znaš? Ne znam. Ko će pobjediti? Mija je Espanjol. Nije Espanjol, nego Espinho. Espinho, Espinho. Espinho, da. Da, koliko? Ja valim 2-2. Čuti, paket imaš reći, prošli put si rekao, si me zajebal. Izgubim, pokušao sam lovu. Dobri. Koliko? Koliko će biti? Ko će pobjediti? Mija, Espinho. Espanjola. Pa nema ga tu, jebem u ježa. Ko će pobjediti? Maja ili Espinho? Espanjo. A? Koliko reći? Meti 2. Za koga? Za koga? Kaj je 2? Za ovoga, Espanjola. Ma nema Espanjola. Pa nema Espanjola. Nema. Daj mi reći da kaj da metnem Maja Espinho. Koji rezultat će biti? 2-0 za Espanjol. Pa jeboga Espanjol, kad ga nema tu, nema Espanjol. Ma dobro, kad se... Nema Espanjol, kad se... Pa kad me uzrujava, čovječe, 2-0 za Espanjol. Pa dobro bo Espanjol pobjedil, s kim god je igra. Ali ja te pitam za Espinjol, Maja Espinjol. Kada? Koliko da metnemo, Stankice? A kak je? 1-0. Ševa? Koliko da metni? 1-0. Metni 2-0 za drugo. Jesu opasni. Za kog drugo? Za kog da metnem 2-0? 0-2. Znači, Espinho... To metni 0 i 2. 0? I 2. Stankić,
ako ćeš mnom biti u tijelo, pripiši 0-2. Dobro on govori. E, Spino ovdje može gori, pobjeti. Ne? Da, da. A tu, tu, stavi, 0-2. Jebe mater, pa nisam nepismen. 0-0. Ma ne 0-0, pa ne zoveš, ne zoveš sad Brazil, jebe mater. Pa dobro je. Kakav 0-0? Stavi 0 i onda stavi 2.2. Da, znaš, ko 2-0 kad je rezultat. Kak se piše 2-0 rezultat? Aj napiši 2-0, aj tu napiši. 2-0, kak se piše? Ovako lijepo, 2 i onda 0. A to je onda 20, jeboga ja. Ja, to je 20, da. Ma ne, pa treba staviti 2., jebe. Leko... Leko? Kak se ovo čita? La Palmas. Ma nije La Palmas, La Mas. Nula, ovo je 0-0-2 i bok. Pa jebote 0-2, onda ti nisi s menom u dilu. Ti onda odi na kladionicu pa reci da si rekao da je 0-0-2. Pa ne igraju tri tima jebe numat. Ne? Danke. Pa ako je to 0-0-2, znači da igraju tri tima. Da. Igraju dva tima, koji je rezultat? Ne znaš, onda slušaj mene. Ševa, Leka, La Mas. Leko. Leko. 1-0. 1-0. Evo, 1-0, Leko 100%. Nema propisivati od mene, nisi više s menom u igri. Ti piši kaj hoćeš. I ne mu deli logu s tobom, to znaš. Ovo ti ozbiljno veliko. Ako ja dobim, onda... Ti... Kako ti dobro na 0-0-2, jeba? Pa neke pišeš. Neka. Koliko si rekao 1-0? Da. Dobro, 1-0. E, Peruđa, Verona. Eto, tu te čekam. Ti me tu čekaš. Tu te čekam. Onda ti reći, koga pobjeda? Peruđa ili Verona? 2-1. Za Peruđu? Da. Pa to je selo, to je sve učilište. Ma neki jesu, siljaki, ali buj pobjedili, buš vidu. Kako siljaci kada je sve učilište? Ja pisao 2-1. Pa onda ti piši tu 2-1. A da vidim kako si napisao 2-1. Evo što ti ova dvojka lijepa i 1. To je 21, ne biš ništa. Ševa, kogu, Peruđa, Verona, Helga. A, kaj misliš? To je opasno za ovo. Kaj misliš, a? Peruđa je intelektualni grad, znaš? To ti je Peru... Da. Znaš kaj bi to... A gled, za Verona, Verona bez veze, to su radnici šljakeri, to je, pa nema... A, oni sad ja igraju da po... Ja ti već da igraju po... gledam... Znaš koga daje? Koga? Kaj? Ja, draži... Šut. 0-0 metni. Vidiš, pamet. Bravo, sunce moj. Bravo. Kaj, bre... Ovo... 0-0. Da. A Leče Brešćija, to je Ferkana. Deći moj, to kaj ti misliš na Leće? Čudi, to su opasni igrači. U Leće? Da, da. Pa to je selo, jebote. A jebote selo, i seljaki moraju igrati i sve. 2-2. Hoćeš da ti ja... Leće Brešća 2, nikad. Dva. Ti piši 2-2. Dobre, evo ti, lijepo. A kao vrati ovo? A gdje si ovo? Imaju dobru obranu, Leće ima jako dobro. A gdje si ovo? Ali Brešće napada u piću. Jebi ga. Da, gdje si tu ovo ko nabavu? Da, ko su? Meti na Brešću. Na Brešću. Evo, sad moram pisati ovako. 0-1. Pa meni na Brešću 0-1, Leće Brešća 0-1, onda to znači da Leće izgubilo, ne? A ne, ne. Dobro, imaš pravo. To ako bude... To možeš prepisati, da, ali ovo ti je... Znači Brešća pobjeđuje, a? S koliko? Čekaj. Brešća, Leće Brešća, kaj da veli? Metni na Brešće. Koliko? Na pušu bitu, ne. 1-0, ne? Jak ja dobim, i ona... A znaš kaj je dobro. Niti pet para ne boš dobro. Aj, gledaj. Da. Evo, 0-1, to je to. Da.
Evo ti stankice, ja te lijepo molim da to uplatiš. Svoj ne moraš, ali moj uplatiš. Da. Ja te lijepo molim. Koliko? Pa dobro, buš vidjeti sam koliko. Da, koliko mi buš ja sam, dalio? Ja sam prošli put platio za tebe, ti plati sad za mene. Kužiš? Kužiš, ja. Da. Dobro. Jeba. Ajmo dalje onda. Jeba te da. Idemo dalje. Da. Dajte nekako muziku, dečki moji dragi. Da bi dopel onoga gore. Ja sam svi...